Prvo prigradsko pozorište Lazarevac Puls Teatar u okviru kulturnog leta na platou ispred Centra za kulturu izvelo je predstavu za decu Zekolovko, modernu maštovitu bajku po tekstu Đorđija Kontića u režiji Pera Bjekovića. Njena osnovna ideja je da na zločestu šalu ne treba reagovati osvetoljubivo, a ono što je dodatno doprela do dece jeste svakako originalna muzika koja se prostire od repa preko roka i panka pa sve do šumadijskog u šest koraka. Jel to nama reče zeče? Jel ti tvoji zubi zveče? Drža reče da luteče! Zekolovko je predstava za decu koju evo izvodimo i ove godine ovom prilikom u okviru kulturnog leta Centra za kulturu Lazarevac. To je jedna od zanimljivih edukativnih interaktivnih predstava sa našeg repertoara namenjenih najmlađima. Ono što je takođe posebno zanimljivo je i originalna muzika koja je veoma raznovrsna. U okviru ove predstave različiti stilovi i žanrovi su provučeni kroz nju. Naravno, tu su i moralne neke pouke, od kojih bi recimo neka osnovna bila da se na ružnu neku dosetku ili neku uvredu, da ne treba reagovati nasilno, već sa razumevanjem i sa pokušajem da se pomirimo prosto i da prihvatimo i onu drugu stranu i tako možda stvorimo i neko novo prijateljstvo i tako dalje. Tako da ovu predstavu mi već igramo duži niz godina i prosto raduje me što je uvek jako lepo posećena, tako je i sinoć bilo. Plato ispred Centra za kulturu Lazarevac je bio pun, bilo je mnogo dece i uprkos ovim velikim vrućinama koje su ovih dana, lepa je bila posećenost i uopšte kulturno leto je lepo posećeno svake godine. To je nešto što nam uvek nedostaje i u čemu uvek naši sugrađani uživaju. Dakle, jako mnogo kulturnih programa, predstava, koncerata i mi smo uvek se rado odazovemo sa našim programima i učestvujemo u kulturnom letu. Komedija Dok bude love, bit će i para u režiji po tekstu Monike Romić prema rečima same autorke pred gledaoce donosi nadu, ljubav prema profesiji i veru u uspeh, a kada na sceni sretnemo te tri težnje, onda nastaje urnebesna tragikomedija koja ujedno mistifikuje, ali i demistifikuje pozorišni prostor van scene. Na repertoaru u okviru kulturnog leta pozorišna predstava Dok bude love, bit će i para. To je naša poslednja predstava, poslednja premijerno izvedena sa repertoara i u pitanju je jedna hit komedija, jedna jako zabavna, duhovita priča o dve honorarne glumice koje su na kraju sezone, evo kao što je i sada situacija, mi smo na kraju sezone i one prosto pokušavaju da osmisle način kako da zarade neki novac tokom leta i tokom pauze i to je prosto nešto što naravno ne komunicira isključivo sa ljudima koji se bave umetnošću honorarcima, već uopšte sa svima nama. Tako da svako može da se pronađe u toj priči i prosto da uživa u njihovoj interpretaciji, u sjajnoj igri, jer ove dve glumice, u pitanju su Ana Ćuk i Jelena Cvjetić, jako dobro sve to rade, ulaze u razne likove, zato što pokušavaju da osmisle predstavu, da uvode različite karaktere i tako dalje. I sve to jako zabavno i veoma duhovito. Tu su naravno u predstavi igraju i Aleksandar Trmčić i Uglješa Spasojević, takođe kao kolege glumci, i Lazar Maksić u alternaciji sa Igorom Lazićem, popularnim Nigorom iz Montenigersa, koji nam je igrao na premijeri i reprizi. Ovoga puta večeras će ovu ulogu igrati Lazar Maksić, ali prosto smenjuju se i zavisi od situacije i mogućnosti, ali svakako jedna hit komedija koja prosto nikoga nije ostavila ravnodušnim, tako da i večeras isto očekujemo početak predstave i u 21 čas, očekujemo lepu posetu i dobru zabavu. I za sam kraj nam ostaje da kažemo da je rediteljka takođe poručila da dok bude love, bit će i para. Posvećuje svim umetnicima, glumcima i ljubiteljima pozorišta i žive reči na sceni za onaj svet u koji, ako ne veruješ, ne može ni da postoji.